ja sam da je juče bilo 6 godina tačno kako si se penzionisala što se tenisa tiče. Ja ti... ne mogu da verujem koliko vreme leti. Ovaj, naravno, dečaci me podsjeći na to pa po njihovim godinama od prilike znam, ali, ovaj, ali zaista, zaista neverovatno. Ne osjećam se uopšte tako staro, da kažem. Neke moje drugarice ovaj, još uvek igraju, ali opet zaista sam srećna kako se sve odigralo. E sada, znamo na koji trenutak se neko nosi, ali postoji neki meč koji te možda mori tako s vremena na vreme kad ga se setiš? Ima dosta takvih mečeva, ali evo sada prvi što mi je pao na pamet je finale Australija Opena protiv Šarapove. Ono je zaista sam se osjećala spremno za taj meč i da napravim jeli, taj korak ko osvajanju Grand Slema, međutim nisam odigrala do kraja tako dobro, tako da mi je to, onako, da kažem, teško palo. Onih 5-4, 0-30. Da, drop shot. Da. Već sećate se svega. Ana, danas je tu porodica u velikom broju. A koliko ti je drago što te oni podržavaju, što su uvek tu s tebe i sve ostalo? To mi puno znači, to mi je ovaj, najveća podrška u životu i dan danas se na to najviše oslanjam i shvatim koliko je ta ljubav i podrška porodice važna i to pokušam isto da pružim svojoj deci sad. A zašto tvoj suprug nije danas ovde? Mora neko da čuva decu.